Henry Ford, čovjek zahvaljujući kome imamo danas masovnu proizvodnju automobila. On je prvi izmislio princip te pokretne trake i proizvodnju tih automobila, zatvoreni automobil, i zahvaljujući njemu od tog momenta, od te njegove revolucije, bilo je dostupno svim ljudima, dakle i srednjoj klasi, da voze ovakve automobile, jer do tog momenta samo bogati su mogli da voze. On je napravio revoluciju što se tiče te industrijske proizvodnje generalno, i on ima jednu sjajnu izreku koju ja obožavam, bukvalno, a on kaže da sam pitao ljude šta hoće. Svako od vas kad treba donese neku odluku, manju ili veću, životnu, bitnu ili nebitnu, voli sa nekim da se konsultuje, da se posavetuje, i naravno kod koga ode kod bračnog druga, kod prijatelja, brata, sestre, ne ode kod onog kompetentnog tamo što malo više zna o svemu tome, kod njih se konsultuje. Henry Ford je rekao da sam pitao ljude šta hoće, oni bi rekli da hoće brže konja. Dakle, da je on pitao svoje prijatelje šta bi njemu posavjetovali on da radi, koji biznis da pokrene, oni bi mu rekli, vidi sigurno neke brže konje, nešto da pravimo. On nije slušao svoje prijatelje, napravio je nešto na čemu mi danas treba da budemo zahvalni. Evo kako je krenuo Jeff Bezos 93. godine, Amazon.com, najveća kompanija, najbogatiji čovjek na planeti. Evo kako Amazon izgleda danas. Jeff Bezos, da je pitao svoje prijatelje šta da radi, čime da se bavi, sigurno mu ne bi rekli, idi prodaj online knjige, sigurno mu to ne bi rekli. Da nije bilo ova dva gospodina, to je da su oni njihove prijatelje slušali, danas ne bismo imali nešto što se zove Microsoft. Da ovaj gospodin ovdje, Walt Disney, da je on slušao svoje prijatelje kao što su ga mnogi osuđivali i proglašavali za netalentovanog, mi danas ne bismo imali ovo u šta uživaju naša deca. Da ova dva gospodina ovdje nisu, to jest da su slušali svoje prijatelje šta da rade, oni bi radili neki za fiksnu platu, ne bi razvijali ideje koje su razvijali, i danas ne bismo imali Apple, drugu najuspešniju kompaniju na planeti. Da je ova gospođa, zahvaljujući njoj i njenoj garaži, mi danas imamo Google. Da je ona slušala svoje prijatelje, sigurno ne bismo imali ono što danas imamo. Svi ovi ljudi da su slušali svoje prijatelje, su se savjetovali sa njima, danas ne bismo imali ovo što imamo. Ovaj čovjek ovdje 2 godine niko nije hteo da prodaje njegove proizvode to što je pravilo, a danas svi znamo šta je najbolje. Hubert Friedel, vlasnik naše kompanije 2003. godine, krenuo je sa ovom idejom. Naravno, masa ljudi mu se smejala, svi su ga osuđivali. Nakon toga došla je faza kada su se borili protiv njega, kada su vidjeli da će to sve biti očigledno, da će ceo svet to imati. Sada funkcionišemo u 47 zemalja, još 53 tržišta otvaramo. Vidjeli ste koje kompanije sve razvijamo, šta radi naša kompanija, i bit ćemo u budućnosti kompanija broj 1. Šta ćemo biti, kako će izgledati naša kompanija, nisam htio nikakav slajd da stavim. Zašto? Zato što ono što smo sada, a već mnogo jesmo uradili, je ništa naspram onoga što ćemo u budućnosti biti. U narednih 10-15 godina zasigurno kompanija broj 1 na planeti. Svako misli da se ovako pokreće biznis, da su oni svi velike gazde, ukoliko krenu sa tim poslom, oni su velike gazde, oni su preduzetnici, veliki biznisi, ali nažalost, ovako se biznis ne pokreće. Evo kako su najveće ideje današnjice nastale, sve one koje sam pomenuo, oni su svi u garažama i svojih garaža krenuli, ali su imali samo jednu stvar. Viziju, ideju i sam da će to jednog dana biti opšte prihvaćeno, kao što i Hubert Friedel, vlasnik naše kompanije, imala tu ideju i htio je sve to. Za one ljude koji nemaju toliko velike snove, koji razmišljaju prvog do prvog kako će platiti svoje račune, spremio sam jednu posebnu rečenicu, ona kaže, kada tuđim mišljenjima budete mogli da plaćate račune, neka vam onda postanu važno. Dakle, kada tuđe mišljenje stavite u džep i odete da platite račun, neka vam onda postanu važna. Ne morate imati svi velike snove, ali svako nek razmisli za sebe ono što je danas čuo ovde. Verujem da je svako od vas nešto pametno čuo, ono što tek predstoji, može vam još više pomoći u shvatanju čitave ove priče i svega ovoga što sam ja govorio. Vi svedočite sada jednoj velikoj revoluciji što se tiče generalnog globalnog poslovanja u finansijskom svetu. To ćete se uveriti u to kroz narednih nekoliko godina, ali jedna stvar je sigurna, da li ćete vi za nekih 5-10 godina lupati se u čelo šta ste propustili, jer ste
25. avgusta 2019. godine sedeli, slušali o nečemu i niste verovali u to, ili ćete krenuti zajedno da izgradimo ono što smo naumili da izgradimo, već smo dosta toga uradili. Hvala vam na pažnji.